ni ti sada postavi moje biografije, ništa disidentsko, incidentno u mom životu, da sam ja stavio svoju biografiju. Ja sam jednostavno, moja deca nisu znala šta se mene desilo sa zabranjenom knjigom. Čak ni deca. Nijedan intervju koji sam dao nisam spomenuo. Niko, znalo je samo nekoliko mojih prijatelja. U Beogradu su znali Brajković i Dragomir. I Štampar je znao. I Štampar. I kad dođe kod mene, ovdje je bilo mobilni telefona. Noć je bila ovako. Kasno, od 10 sati uveče. Zvono javi se čovjek, o, kare, otkud ti ovaj. Ajde, ajde gore, kare, drugi smrt. Je sad, to je vozač moj, kare, čekat ćemo. Treći čovjek u Srbiji, mislim. Znali smo se, bili smo prijatelji. I dođe s jednom ponudom, mislim, koja je bila vrlo korektna. Politička je ponuda ovaj. Nešto su predlagali da sam ja to prihvatio. Verovatno bi deo mog života išao drugačije. Prijateljska ponuda, korektna. Za ljude koji nisu kao ja, bila bi pametna. To je ono, ne. Ja sam mu rekao ne. Zašto? Sve, kaže, sve pripada tvojom imenu, tvojom značaju, tvojom životu, tvojim pogledima na svet. Kaže, se ti sećaš da sam ja, da su me napadali, da sam ja anarcho-liberal. Kad, kaže, pa kad su srušili Trendanovića. To stariji mogu da pamte. Posle Hrvatskog proljeća je bio obračun sa anarcho-liberalizmom u Srbiji. Veze nisam imao, kaže, samo mi je Mirko bio prijatelj, ništa više. I onda su dve, tri godine, kad ja idem, ono neko, znaš, će pređe u ulicu da se ne pozdravi sa mnom, jer je po novinama pisalo da sam ja Trendanović na sebi. Pa neću, kažem, to ponovim. A šta ti misliš da... Pa kažem, ja ne da mislim, ja znam. Da to što vi nudite, da je to netrajna jedna. Nije bitno. I onda sam morao kod privatnih izdavača da štampam knjige. U Beogradu su bila dva, oba moja prijatelja. Mašić i Pavlović. Tika Pavlović, Tihomir Pavlović je osnovao Beletroja. Imala je veliku knjižaru u Knez Milošovoj, uspješna jedna, mislim, privatna. E tu su moji recenzenti bili. Nikola Milošević, Dragoš Galajić, Petar Lazić, Indeks ovog pozorišta. I još neki. Sve što je bilo ovako, opozicijalno je bilo u Beletri. I objavio oni meni dve knjige, radi sa Trkolje, jednu ilustruje, a sad ova treća Hazarske pesme. I kako da bi, ti kada bi kaže, kad ću dobit Tiku? Ja zovem ga Tiku, kaže, što nemoj da mi pitaš, nije važno, kada ima neki problem, nemoj da sam. Ajde jednom, ja ovdje u Beogradu, vidimo se ovdje. Kaže, o čemu se radi? Pa kaže mi, kaže, u kojoj štampari, jesi dao to? Pa dao sam, kaže. Koji grad, koja štampari, ja ovdje kaže. Vrati se ja u Novi Sad, raspitam se u tom gradu, ko je šef policije? Pa preko nekih veza jave mi ime, opa, kaže, bio sam u komandant na Moravi, na radnoj akciji, to je moj drug. Ja telefon, javi se, obradovao se čovjek, pa otkad se nismo vidjeli komandantu, pa kaže, znaš, druže moj, ti svoj život, ja moj život, molim te, kaže, to u gradu ima štamparija ta i ta. Trebala je da izađe neka moja knjiga, kaže, znaš kako, možda čovjek nije platio, kaže, ja uvijek imam tu varijantu, pa ljudi neće reći poruči. Možda nije ni dao knjigu, pa me laže, kaže. Ajde, proveri, kaže, ako izašla knjiga, kaže. A ja joj nemam. Uzmi jednu prvi pošalj. Za dva dana stigne meni kovanat. Iznad ide Hazarski, lepa knjiga. Otvorim posvetan direktora štampari.
uvaženom i vrlo cenjenom i dragom pesniku spostaviti poštovanje, poklanjam ovu knjigu, potpis ime. Ovo je jedan primjerak, jedan. Ima i cip. Ima u Narodnoj biblioteci Srbije, da je izašla knjiga, sve. A nikad izašla. I pre 80 dana, valjda, dođe golman Vojvodine Lazar Vasić. Traži mene i kaže, Mika Antić, vas traži, ajmo dole u restoran, Brba, blizu, centru. I on kaže, zar ja treba futbalera da šaljem, da te nađu? Pa kaže, otkud ja znam da me vi tražite. A tražim, kaže, danima vas tražim. I tako je krenulo, do kraja njegovog života. Putovali smo zajedno. Uslov je bio da bude u istoj sobi, ja sam znao sve njegove strahove. Nije ništa strašno, mislim, ali nije za priču. I on je znao kako se ja ponašao u bilo kakvoj situaciji. Pili smo na par lepar. Pisali smo ugovor čak o Vasiće Lazaru, njegovim kumom. Kad putujemo, jedan pije, drugi ne pije. I Boga mi je bilo tako. Funkcionalno bilo. Posebno što je bitno da... Dobro, ja sam žrtvovao velike gradove kad vam morim. Kad dođe na red... Ti u Prištini možeš da piješ, a onda pije u Zagrebu. Idemo u Zagreb. Tamo nas čeka Vatoslav Ivica, Lorda Zafranović. A tvoj red? A tvoj red je bio? Ne, red je njegov. I on kao, okej, idu oni u društvo filmskih umetnika, tamo večera. Ja s mojim drugima piscima, neki mali kafeć, vatovi na vino. Ne pijem mogu kad on ne vidi ja. Malo vina, ali da ne mirišem zrači ili nešto. Drugo on je bio, nema. Došao on u hotel, poslije kaže, divno je bilo, kaže, pun Lisinski. Pa kaže, ja Mika Antić, pa to je legenda, on kaže, aj, bosanski kiša, aj, pola, aj, dobro, pola. Ujutru ustao, kaže, on je volao onaj, kako se ono zove, ona šišarka, Pino Sebastian. Eto. Noir je vino. Pino Sebastian. On je stalno nosio tu flašicu i odnosio. Sve ovako sad kao da... Pa ne upija koža čoveča, kao da... Pa ne meni prijatno, znači. A to je bio, posle brijanja, polu parfem, ja. Kao šišarka, onako, divno. Nema više, ja stalo tražim, ne mogu kući. Može, možda se naći. Kaže, slušaj, Gerija, kaže, vraćamo se, idemo natrag u vozor, šta je Tefteru, kaže, nema, Tefter je kod tebe, ti si gazda. Aha. Čekaj, šta je bilo, kaže, gdje nas zovu, kažem ja, pa, idući je, kaže, Knić, kaže, da, zovu nas, kaže, to je turističko mjesto u Srbiji, jako lepo, kaže, bio sam jedno. Pa je pa baš fino, kaže. Dobro, kaže se. Kaže, aha. Znači, ja sam pio u Zagrebu, a ne pijem u Kniću. Da, kaže, ti ne piješ u Kniću. U redu. Vraćamo se vozom, kaže, Miko. Nešto smo zaboravili. Sljedeći je Mostar. Pre Knića, pre ja, ovi. Duško je druga priroda, mislim to. On je došao u Novi Sad, zapravo u Zrenjanin, gdje su propustili da dođe iz Sarajeva. Opet na njegovu popularnost, taj autobus su zaostavljali 3-4 puta. On mi je pričao kada uđu za ustave, uđu mladi ljudi s puškama. Čika Duško, kaže, gdje ste vi krenuli, kaže sad? Kaže, ima na pesničko poljeće u Srbiju. Ma ko je crno Srbiju, kaže? A gdje je ovo doba, kaže, da ide? Kako proljeće, kaže, rat je. Pa zvali me, kaže, ja krenuo. Tako ovaj drugi i ne gledaju, znači. Pa dobro, Čika Duško, kaže, ali pazite se, kaže, ja.
Četnici su, kaže, poslije 3 kilometra. Ako ne idete na ove ustaše, kaže, aaa, ti su. 3 kilometra, negdje te zaustaje Srbi, negdje muslimani, negdje. Prođe Duško, prošlo, jel? I nerado smo mi pričali o tim godinama. Ali detalj jedan, mi smo bili prijatelji, putovali smo povremeno na neke festivale, zajedno Struga, pa Smederevo, pa Slovenija, Maribor, pa Disovo proljeće sve. I onda smo se obično ja družili kad Mika nije. Kad nije Mika sa mnom. Dođe u Novi Sad i nađemo se 2 dana, evo, tek bio u Novom Sadu. Odemo u neki kafić, staklenac, popričamo i kažemo, ajde, kaži mi ove, šta planiraš? Da se dogovorimo, kažem, ja ti stojim potpuno koliko je mogu. Ma znam da mi stojiš, kare, pa razumem, kare, sve znam da. Evo, odlučio sam da ti kažem šta mislim. Ja bi u Beogradu, nemoj, kare, u Beogradu. Nemoj u Beogradu, možda ostaneš ovdje. A zašto ne? Pa kare, Beograd, znaš, Beograd, dio grad. Tamo će, znaš, pravit ćeš konkurenciju nekim piscima, znaš kakvi su pisci, kare. Gledat će da, a sad i on došao, da, pa zauzet će nam nešto. Kažem, ovdje nema šta je problem, kako nema? A ovdje, evo, govori ti čovjek koji izvika kao da je prvi u Vojvodini. Biće mu čas da bude drugi, da. Onda, krivo što je. Biće mu čas da bude drugi. Dosta mi ovdje, onda ćemo u Beograd ići, kao što smo uvijek volili Beograd, uvijek smo i dalje. I dobro, mislim, ovo je priča koje kakve po Facebookima i po tim društvenim mrežama da je on siromašni, žive u Novom Sadu, se patio. Nije isto, ne mislim. Možda prvi 7 dana, 8. I dobio je stan u Novom Sadu. I dobio je, kad je prodao stan, da kupi kućicu u Karlovcima, pa mu je Milan Gudić kupio drugi stan, mislim. Kupio čovjek stan. Pisao mu, ovo je tvoje društvo. Gradonačelnik Mirčić. Rizikovao da mora da da ostavku jer Duško nije imao ličnu kartu. A ličnu kartu nije državljani Srbije, onda sam ja u Prijepolju preko opet nekog Boga. Policajci se nam dobili ličnu kartu. Ništa bez policije. Smo sve što pa kamera nesimo svi. Ne, Duško je to govorio. Znaš kada sam imao u onoj kafani jednom ujutru, našao sam nekim poslom u nekom malom mjestu, pa se u kafanu da pije kafu i tako meditira, kako što je absurdno. I vidi kako ga neki lepi mladi ljudi gledaju tamo, sede za stolom, preko, baš ga neobično gledaju. I jedan mu prilazi i kaže, beše pesnik? Duško kaže, beše. A on, Pero Zubac? A Duško, Pero Zubac. Znao sam! Kare, a oni tamo, one budale, u gajbu piva smo se kladili, misle da Duško Trifunović.